Izvolite. Gospodine ministre, vi ste prilikom rasprave u načelu pravilno istakli nekoliko stvari. Prvo, značaj životne sredine, njen uticaj na zdravlje ljudi, interresornu povezanost sa ministarstvima poljoprivrede, sa energetikom. I rekli ste isto tako jednu važnu stvar, a to je da je u postupku pristupanja Evropskoj uniji verovatno najfinansijski, najteži, najveći izdaci su upravo u oblasti ekologije. Nekih 15 milijardi koje minimalno moramo da uložimo u ekologiju. Stoga sam ja predložio da se ovaj zakon promeni i da se zove zakon o zaštiti životne sredine i očuvanja prirodnih dobara posebne vrednosti od uništavanja zbog tajkunsko-finansijskih interesa. Mi smo svedoci da se za novac u ovoj zemlji radi sve. Svi naši izvori pijaćih voda prodani su još pre vas. Poljoprivredno zemljište se prodavalo i prodaje se i dan danas. Evo, svedoci smo da je i PKB, najveći poljoprivredni gigant, verovatno u ovom delu Evrope, nedavno otuđen za sramnih 65 evra po hektaru. Prodaju se sada čitave reke. Znači, mi, pazite, prodali smo izvore pijaćih voda, a sada prodajemo i čitave rečne tokove. I to je trend i u Srbiji, ali i u zemljama u okruženju. Podsjetit ću vas da ste i vi i u ovoj skupštini u četvrtak iznosili da su mini hidroelektrane horor. Da tamo kada ste otišli, da ste videli i zatekli horor i da izuzetno narušavaju biodiverzitet, a da je njihov doprinos u snabdevanju električnom energijom praktično minimalan. Rađena je analiza, znači svih balkanskih mini hidroelektrana, nekih 381 u zadnjih 15 godina, sa 3% električne energije su učestvovali u ukupnom broju električne energije koja se dobija hidropotencijalima. Kada pogledamo da se 21% električne energije u Srbiji dobija hidropotencijalima, 79% iz termoelektrane, jasno je da mini hidroelektrane učestvuju sa manje od 1% ukupne električne energije u Srbiji. Ali tu dolazimo do tih tajkunsko-finansijskih interesa. Neko ogroman novac dobija preko mini hidroelektrana. Iako one nemaju nikakav doprinos energetskom sistemu Srbije, ne doprinose znači ni smanjivanju zagađenja, ali uništavaju prirodnu okolinu. Ljudi, nama će trebati i poljoprivredno zemljište, trebaće nam izvori pijaće vode, trebaće nam i reke i rečni tokovi. Treba će našoj deci. Na stranu sad mi ovde u Skupštini šta mislimo i kako se politikom bavimo, pa naša deca neće biti političari. Pa njima treba da ostanu te reke, te izvori vode i ti rečni tokovi. Zato mi moramo da jasno u zakonu stavimo da smo za zaštitu svega onoga što utiče na naš kvalitet života i omogućavamo uopšte opstanak i život na ovim prostorima od finansijsko-tajkunskih interesa. A i vi kao ministar ekologije niste u mogućnosti da zaštitite ono čime se bavite. Niste mogućnosti da zaštitite ni rečne tokove u zaštićenim dobrima. Gde ne bi smele da se grade mini hidroelektrane, šta mi da radimo? Ali zašto ovo još pričam? Zato što smo svedoci jedne od najboljih stvari koja se desila u ovoj zemlji poslednjih par godina. Akcija Odbranimo reke Stare planine i samoorganizovanost naroda i tih ljudi je nešto najbolje što sam video i veliki šamar svima koji se bave politikom u Srbiji. Ti ljudi samo se organizovali i šta oni rade? Čupaju cevi, ruše brane, znači uzeli su da se zaštite od protivpravnog postupanja koje je država omogućila određenim finansijsko-tajkunskim interesima i sami su uzeli svojim rukama da se bore za dobro svoje i svoje dece. Svaka im čast. Nije to samo u Staroj planini. Imali smo proteste u Brusu, imali smo ranije proteste u Limu. Evo ih danas protesti u Makedoniji i u Crnoj Gori. Znači, ljudi su shvatili opasnost i njima veliki naklon do poda od strane mene kao narodnog poslanika zato što su pokazali da ipak ima i tekako smisla ako se borimo i da možemo se zaštitimo. Od političara ja ne verujem da će doživeti bilo kakvu podršku jer vrlo moćni ljudi stoje iza mini hidroelektrana. I Žarko Zečević, i Milija Babović, i ovde smo pominjali Nikolu Petrovića, prvog kuma predsednika Aleksandra Vučića, prvog kuma Srbije, a žao mi je što nije ministar Lončar tu jer je on osjetio se pozvanim da brani svog partnera i svog pajtaša iz istog suklana u Srpskoj naprednoj stranci, da i ovde ponovi ono što je rekao u četvrtak, da su te mini hidroelektrane počele na Vlasini, da se gradi još 2010. u vreme vlasti Borisa Tadića. I tačno, pustoš. Videli smo slike Vlasinskog jezera koje je potpuno presušilo šta su im uradili Ekoenergo grupa i njihove mini hidroelektrane. Ali kako su dobile? Zato što niko ne pominje drugo ime kuma Nikole Petrovića i starijeg partnera Nikole Petrovića, Nenada Kovača, zvanog Neša Romin. Jer ja ne znam da postoji politička stranka u Srbiji i poslanička grupa u ovom sazivu da nije finansirana i dan danas se finansira od strane istog tog Nenada Kovača zvanog Neša Romin. I zato od političara nećete moći da čujete bilo kakvu akciju podrške da se zaustavi njihov bezobzirni interes jer oni opljačkaše sve na kraju hoće da nam otmu i reke.
ali građani neće to dugo trpeti i budite sigurni da će se ovde na kraju desiti narod.